Dobar dan, poštovani gledaoci. Ukoliko želite da budete u toku sa svim dešavanjima, kako u svetu, tako i kod nas, na pravom ste mestu i u pravo vreme. Moje ime je Irena Atanasković-Hrnjak i želim vam dobrodošlicu u novi Pink World News. Počinjemo. Luka Lazukić posle 3 meseca video ćerku Katiju. Šabanov sin, Merka Radu Manojlović. Nedavno je imao reviju u Novom Sadu, tim povodom naš današnji gost je dizajner i stilista Nemanja Pantelić. Naše poznate ličnosti nikada ne miruju. Pogledajte šta se to zanimljivo dešavalo u proteklih 24 časa. Nije noć ako nije do podne, svaki zid ludom glavom zabodem, preko crte ne prelazim, ako dobro se ne kaznim, nisi moj ako nisi budala. Prošlo je više od 3 meseca od kako je Luka Lazukić, kako ona tvrdi, pretukao svoju suprugu, Natašu Bekvalac, u njenom stanu na Dedinju, a od tog trenutka on nije video njihovu ćerku Katju. Ipak juče se desio i taj susret. Naime, Luka je juče proveo oko pola sata sa ćerkicom koju je sa Natašom dobio u februaru ove godine. Pevačica je dete dovela kod socijalnog radnika, te je on u odvojenoj prostoriji video ćerku pod nadzorom radnika. Nataša i Luka se nisu sreli dok je pevačica ispoštovala dogovor, te je dala zeleno svetlo da Katjin otac provede vreme sa njom. Podsjetimo, ročište Nataše Bekvalac i Luke Lazukića povodom optužbi za fizičko nasilje nad pevačicom zakazano je za danas, pa tako ispada da je on ćerku video 2 dana pre nego što će se opet naći na sudu. Nisi moj ako nisi budala, dobro znam što na tebe sam pala, kaos je u glavi, samo mi se javi ili se odjavi, pukla sam ti ja odavno. Za tebe umreti je sitnica, za mene bila je sitnica, prava sitnica, prava sitnica, a ti mi nisi to uzeo, a ti mi nisi to uzeo, u obzir kad si mi skidao, osmeh s lica, osmeh s lica. Jedna od lepših pevačica sa estradne scene, Radmila Rada Manojlović, svojim izgledom ne ostavlja ravnodušnim nikoga ko prođe kraj nje, a fotografijama koje objavljuje na svom Instagram profilu izaziva pravu pometnju. Ono što je sigurno da Rada svakodnevno dobija pohvale na račun svog izgleda, a sada je privukla pažnju i sina Šabana Šaulića, Mihajla. Biće uvek žena, žena posle žene. Naime, Mihajlo ne krije da je oduševljen izgledom atraktivne pevačice, pa ju je odjednom lajkovao nekoliko fotografija na Instagram nalogu, a kako su neke od njih još od maja, može se zaključiti da je mladi Šaulić pomno pregledao Radin profil. Biće uvek žena, žena posle žene. Da li je Šabanov sin Mihajlo Radin tip muškarca i da li će njih dvoje postati nešto više od poznanika, ostaje da saznamo. Što ostala bi s tobom i kad izvuče deblji kraj. Pomozi mi, otvori mi, bez tebe živim život ko ne robi. Poštovani gledalci, naš današnji gost je Nemanja Pantelić, inače poznati dizajner i stilista. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao. Uvijek je lijepo doći ovdje kod tebe, ja volim. Kako si? Leto nam je, a ti u crnoj boji. Jel to ima ovog leta? Ili ti voliš crnu boju? Ja obožavam iskreno crnu boju. Možda to nije primjer za sve, iako ja uvijek kažem da kao dizajner uvijek preporučujem i kroz moje kolekcije i drugima neke svetlije tonove, belo za leto, boje i tako dalje, ali ja iskreno volim crno. A i da ti kažem, ovo naše vreme je danas, odnosno ovog leta, ja nisam nešto ni video to naše leto koje sam navikao da vidim inače. Da. Ja nisam mnogo
omašila, tako, crno-bela kombinacija je uvek do... u trendu, da, tako uvek je. Ja volim, tako da. Što se mene tiče, tip-top. Hvala ti. Ajde se vratimo onako retroaktivno, ova godina, kakva je bila za tebe? Pa ja moram uspešna? Kažem da je bila vrlo uspešna, tako je. Imao sam veoma zapaženu reviju u Novom Sadu na Serbian Fashion Weeku, koja je protekla kako treba. Bila je to ipak moja neka mini prezentacija za novosadsko, da kažemo, neko tržište i kod njih uopšte nisam do sada ni učestvovao, niti sam imao prilike da vidim njihovu publiku, tako da je to bilo za mene novo. Što si predstavio? Predstavio sam prolećno-letnju kolekciju, opet u nekom mom maniru, tom geometrijskom, sa tim elementima u raznim bojama i mislim da sam uspeo u tome s obzirom da su oni to vrlo lepo prihvatili. Novinari su lepo prihvatili, tako da su bili pozitivni komentari. Čuo sam iz publike da je onako revija im se baš svidjela, tako da ako treba da kažem da li su i ljudi kupovali ili nešto, mogu da se pohvalim da jesu i da su je prepoznali, tako da sam vidio svoje modele po gradu i na ulici, što je naravno za svakog dizajnera jako bitno i radujem se tome da ljudi to sve više da kažem, prepoznaju taj moj stil i da ga prihvataju. Da. Najavio sam i te neke boje koje su bile aktualne za predstojeću sezonu, odnosno za ovo leto, znači žuta i ljubičasta, koje su bile za ovu godinu i tekako predviđene za to proleće leto, tu je negde i narandžasta, a isto to nas očekuje i na zimu, ta neka elektrik ljubičasta, kako bi je rekli u svetu, ultraviolet i plava, i teget, tako da mislim da će to biti sad zatopljeno za zimu i tekako. I vidim već pod drugim dizajnerima i njihovim, da kažem ono što se kaže, visokoj modi i kolekcijama koje su predvidjeli za tržište, da će to biti boja in za sljedeću sezonu. Da. Posle te revije ti si nastavio da radiš? Posle te revije sam nastavio da radim, tako. Imali smo neko lepo putovanje, iskustvo u Sloveniji sa... što slovenskim dizajnerima, što nekim našim i modnim kućama. Tako da taj Deichmann Magic Night koji se odigrava svake godine, i to dva puta, je bio i dakako divan. U ovom slučaju to su sada bile, to je bila sad prelepa jedna banja i uopšte ceo kompleks u Sloveniji, Olivije Terme, tako da jako je bilo lepo, ja ću ti reći. Kad si se vratio? Kad sam se vratio, opet mi je začekao posao, ja nisam neko ko ne radi, ili radim kao kreator ili radim kao stilista, tako da onda su tu ti poslovi što se toga tiče. To su bile neke slikanje za novine, neke saradnje. Da, oblačio si mnoge poznate ličnosti. Jeste, i to je tačno, i oni su slikali i za mene i sam ih ja oblačio, tako da uvek je lepo. Kako si za saradnju? Pa ja ću uvijek da kažem da meni, makar iz mog iskustva, iskreno su divni. Mislim, ja nisam imao nikakve neke loše, da kažem, ni momente, ni nešto što oni nisu eventualno prihvatili. Čak i kad ne prihvate, to je normalno da ne prihvate. Makar je meni to... Znači, ne prihvataju, pa, ne, mislim, uvek. Mislim, sasvim je u redu da neko kaže i svoje mišljenje. Naravno, ako se nečemu ne osjeća dobro ili mu ne odgovara ili ne voli tu boju ili nešto, to je sasvim, po meni je to sasvim u redu da vam neko kaže. Ne znači da smo mi uvek stilisti se sve u pravu, to što smo mi zamislili to je jedno, opet kako se neko u tome ne osjeća i ne može u tome da se slika, onda ipak treba to ispoštovati. Makar, se kažem, ja se toga pridržam. A ima onih, verujem, koji su na prvu loptu prihvatili ono što si im ponudio. Naravno, i koji su oduševljeni, kojima se sviđa promjena ili tako dalje, što je, naravno, super. Mislim, prosto mi se uvijek trudimo da pokažemo i damo najbolje od sebe. Sad ti njemu kaže šta ti planiraš i šta je i novog leta, s obzirom da nam se vreme menja, ali šta ćemo, moramo da se prilagodimo. To sam imao razne pitanje, koji se kupaći kostimi nose i tako dalje. Onda odjednom vidimo ovo kiša, vetrovi i tako dalje. Pa ovako, što se tiče onoga što je in, ja ću uvijek reći, mislim, svake godine je nešto što lepršavije, što otvorenije. Ovako. Tako je, recimo, da. Vidim da se onako, da je ovog leta te neki til suknje, mislim, koji su bili i ranije, ali nekako i ovog leta su opet nekako zastupljeni. To sam vidio da se baš i kod drugih dizajnera nešto forsira, čak i u zimskim nekim kolekcijama. Ti neki, da kažemo, elementi, moram da kažem da donekle ima i kod mene toga, to su ti neke mreže i nešto što je dosta otvoreno i prikazuje, ili makar je na rukavima, ili imamo su takve majice, znači opred se nose,
Zvono, zvonaste pantalone, da široke i da lepršaju, ili su sad razrezane pa su otvorene pa se vidi noga, isto tako i haljine, znači sa velikim dekoltejima. Veliki dekoltej su se ponovo vratili, nisu bili jedno vreme zastupljeni, iako se tokom nas možda i nije toliko osetilo na tržištu i na podneblju Srbije, moram tako da kažem, kod nas je to uvek in. Ali ove, generalno kako posmatramo kao u svetu mode, to nije bilo toliko zastupljeno, sad se opet vraća kao taj izrez. Ono što sam isto primetio i što ne primetio, nego prosto što su ljudi krenuli da nose, to je žensko odelo koje je onako iza leto, belo, koje čak i nije na kopčanje, ne mora da bude na kopčanje, nego baš je to na vezivanje ili tako nešto. Je vrlo aktualno, imali su i mnogi brendovi, imali su i različiti dizajneri i generalno to kao žensko odelo koje se baš onako vratilo na velika vrata. Tako da su to neki element, da kažemo, momenti koji su bili onako zanimljivi. Da. Što se tiče mojih nekih privatnih planova, što sam napitala, ja već, moram da ti kažem, sam vredan, spremam novu kolekciju i već je u... Nisam. Već je u izradi, što bi se reklo. Ja sam već kupio i materijale i sve, tako da... Polako kreće. To je za jesen zimu. Za jesen zimu, tako je. Još nam leto nije došlo. Još leto nam nije došlo, ja već razmišljam o zimi. Odnosno, dizajner već može da razmišlja čak i o letu. Mislim, ako bi sad posmatrali modne kuće u svetu, oni već su sad izdiktirali modu koja treba da bude za proleće leto 2020. Odnosno 2019. pa i 2020. poneko, već kako razmišljaju. Ja polako, ja sam zima, ne želim baš toliko. Nadam se da će se publici svitjeti. Gde će biti prikazano, još uvijek ne znam. Da li će to biti u nekoj mojoj sobstvenoj režiji ili će biti pri nekom od modnih naših događaja, to još imam vremena da razmislim. Mogu da razmislim. To je još rano, ali što se... Već imaš neke ideje, šta ćeš, kako ćeš? Imam i neke ponude, tako da još uvijek kažem nisam... Ja tu definisao samo šta ću, ali prosto što se tiče same kolekcije, ona je već u izradi, tako da tu nema greške, ona će biti pa će biti. Super, jedva čekamo. Dok ne dođe to, naravno doći ćeš još koji put da najaviš sve to. Hoću, hoću naravno. A ja sam otvorila sada portal pink.rs da malo prokomentarišeš kako su ove žene sa naše domaće javne scene obučene. Obožavam to. Šalim se, može, može. Par komada. Recimo, Mirka Vasiljević, koja je gostovala kod moje koleginice Rade Radenović. Lepo mi je. Ja ti priznam ovako, Mirku kao prvo obožavam inače i sarađivali smo i ona je uvek profesionalno što na reviju, što na nekim slikanjima. Mislim da ovo što je obuka je vrlo simpatično, ovi valovi, odnosno ovi kao korset, je li tako, ovo dođe kao neki, pa tako, bluzica, korset, nešto je sa ovim... Na njenu figuru ona ima i lepe ramena, ima i lepe grudi, sve, znači, jako lepo stoji. Ovo što tu vidim dole je šorts neki ili tako sa suknja, što je sasvim u redu, u crvene cipela, rekao bih, što je super, znači nije da razbije to sve. Vrlo onako svedeno, slatko, dnevno, ovo je nešto što je ipak stvarno neka dnevna varijanta, kako je ona, pretpostavljam, je htjela da dođe, jer ova emisija Radine jeste nešto tako, nije dnevna. Noćna je, noćna. Ja sam mislila da se noda je dnevna. Ne, uveče ide. E pa onda ne znam, onda bi možda malo ovdje ipak nešto promenio. Možda ipak ne ovaj Texas shorts, možda onda neke lepe pantalone ili neka suknja, nešto. Ipak je veče, onda veče, za veče ipak nešto drugo. Ne mislim da je baš shorts, osim ako se ne krene neki splav ili da smo neka devojčica koja ide na splav, možda onda ipak nešto drugo da se obuče. Možda je bolji izbor. I evo još jednu imamo, recimo Lidija Vukićević. Dobro. Koja je zaista ovih dana aktuelna na... društvenim mrežama. Sve smo videli šta radi. Da. Ja prvo ću njega kažem da svakako odajem priznanje kako ona izgleda u svojim godinama i kako uopšte izgleda. Tako da tu je svakako plus. Možda nije baš su primerene sve fotografije koje u poslednje vreme izbacuje, ali dobro, to je možda show business, pa to je u redu da se dozvoljava, iako je u tolikim godinama. Ona ima i neke simpatične kombinacije koje bi mogli da odobrimo, ali ima i kombinacije koje su apsolutno neprihvatljive za nekoga tih godina i tako. Mislim, pošto taj stav, mislim da ipak to treba koliko god je neko zgodan ili nešto, ipak da se držimo nekih manira i godina koliko imamo. Prosto neki topovi prekratki i neke prekratki šorcići ipak nisu za nekoga koji ima toliko godina. Moralo bi da se malo povede računa.
ipak ostavlja se utisak na nekoga ko je mlađi, kako bi tek trebao onda on da se ponaša i da se pojavlja u javnosti. Tako da, opet, kažem, što se toga tiče, to bih izbjegao i to ne mislim znači, da je plus. Znači, lidi neke duže suknice. Ali prosto nešto što je primerenije. Ok, nema ništa, nikakav problem da neko obuče majicu, treba i farmerke, to je standardno ili neka. Ali opet, neka ipak malo prefinjenije suknja, ipak ne baš top, samo prekratak od ovdje, jer ne kažem da svi treba da se zbabimo ili nešto, daleko bilo, ali opet u skladu sa svojim godinama ipak treba se prilagoditi. Tako da takvi komandi možda ipak da se izbjegnu, makar što se tiče javne scene ili nečega. Da. Eto, hvala ti, Nemanja, puno na ovim savjetima. Divan si bio. Nadam se da ćemo se družiti još, da najavimo sve one tvoje divne akcije i kolekcije i da naravno prokomentarišemo sljedećeg puta neke možda sa svjetske javne scene. Može, slažem se. Slažem se. Hvala tebi na pozivu. Hvala ti još jednom. A mi, poštovani gledoci, nastavljamo dalje. Na sredini smo današnjeg druženja, a do kraja Pinkroll Newsa gledat ćete. Marko Rokvić otkrio da li vara ženu. Bekomovi odlučili da kupe stan u Crnoj Gori. Pevačica Miley Cyrus i glumac Liam Hemsworth raskinuli veritbu. Stari zoro, sreću ne odnosi, neka me se zbledi, sjabo naše kosi. Stari zoro, stani zoro. Pevač Marko Rokvić u skladnom je braku sa Sarom Oster Rokvić, sa kojom ima sina Despota. On je svoje vreme u potpunosti posvetio nasledniku i svojoj supruzi, ali ga uprkos tome ne zaobilaze pitanja o tome da li je nekada bio neveran u braku, kao i da li bi bio spreman na to da prevari ženu, zbog čega je rešio da svima razreši nedoumice. Ne mogu švaleraciju da hoću, našalio se pevač na Instagramu gdje je objavio fotografiju sa plaže na kojoj je u prvom planu njegova preplanula ruka na kojoj nije nosio burmu. A sada se slikom i tonom selimo u svet glamura. Pogledajte kako to radi Hollywood. Jedan od najpoznatijih parova na svetu, Victoria i David Beckham, pre nekoliko dana doputovali su u Crnu Goru gdje uživaju porodično letovanje u jednom luksuznom rezortu na Svetom Stefanu. Međutim, izgleda da se njima tamo dopalo više nego što su očekivali. Kako se navodi, Beckhamovi su merkali nekretninu u Budvitu u jednom luksuznom kompleksu, a za oko im je zapao apartman od 200 kvadrata koji se nalazi na posljednjem spratu. Boravili su na Svetom Stefanu, ali su obišli najveći deo primorja, naročito im se dopala Budva i raspitivali su se o investiciji u luksuznom kompleksu koji ima i spa centar, rekao je izvor koji je dodao da se Beckhamovima veoma dopada Crna Gora jer ih ljudi ne zaustavljaju na ulici. Ako se pogledaju cene ovih stanova na internetu, može se doći do zaključka da bi Beckhamovi za ovu investiciju morali da iskeširaju preko pola miliona evra, pa čak i više. Ali s obzirom na to da imaju vilu u Kensingtonu, luksuzne vikendice na Francuskoj rivijeri, nadomak Madrida i kuću u Los Angelesu, to za njih sigurno ne predstavlja problem. Me here, and I'm happy that you did.
Pevačica Miley Cyrus i glumac Liam Hemsworth raskinuli su veritbu, tvrde strani mediji. Njih dvoje su se odavno verili, a nekoliko puta su se rastajali i mirili. Međutim, posljednji put kada su rešili da svoj vezi daju šansu, izjavili su da će to biti zauvek, ali se to ipak nije desilo. Kao razlog za raskid navodi se Majna neodlučnost da što pre zasnuju porodicu. Liam je želeo da odmah zasnuje porodicu, ali to nije tok stvari kakav je Miley zamišljala. On je hteo odmah i decu, iako su oboje mladi i posljednjih nekoliko meseci su se zbog toga često svađali. Svi su osim njega znali da će se ovako završiti, pa je Liam skrhan, izjavio izvor blizak paru. Inače, Miley je pre nekoliko dana obrisala sve objave sa Instagrama i time šokirala fanove koji su mislili da je u pitanju marketing za novi album. Ipak izgleda da je raskid veritbe bio razlog za to. Nova doza najsvežijih vesti vas očekuje od sutra u isto vreme i na istom mestu. Preporuka za vas je da nas pratite na kanalu Pink World, Pink 2, kao i da na portalu pink.rs saznate sve najvažnije vesti. Prijetno večer!